Čudaš jako blizu. Ti isprobati minimalnu brzinu. Ali samo ti brzina prilaza. Samo ti kad odaš da zlokak ide gore. Sad ti zbog uzgona, znači vidiš ne ide u looping, nego ide zbog uzgona gore. Kužiš ide horizontalno se penje, ko da je u liftu. Evo ti bez gasa. Užasno je direkcionalno stabilan i stalno mi ispravlja poziciju. Kad uđem u nagib, hoće ga vratiti u neutralu. Kada ima džare. Zbog dva krila, vada? Da, da.